Sa nama je u vikend jutru gospođa Marijana Milikić, Kulturno-umetničko društvo, Srpska tradicija. Marijana, dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro, bolje vas našla, hvala. Kako ste ovog jutra? Pričat ćemo zaista o fantastičnim temama vezano za Kulturno-umetničko društvo, Srpska tradicija. Meni je posebno velika čast zato što se mi generalno, dosta smo se viđale u jutarnjem programu, viđale smo se u ranom jutru, najavljivali smo humanitarne organizacije, humanitarne događaje vezano za vaše društvo, da predstavimo malo gledalcima. Pre svega, mnogi znaju čime se Kulturno-umetničko društvo Srpska tradicija bavi, ali evo, i vi ćete malo da nas podsjetite. Tako je, dobro jutro, hvala vama još jednom što sam i ovog ranog jutra sa vama. Šta reći, Kulturno-umetničko društvo, Srpska tradicija kroz igru i pesmu neguje i bavi se očuvanjem kulturi i tradicije srpskog roda. S obzirom da, kao što ste rekli, već smo dugo zajedno, ja bih ovako javno, lično vama, Aleksandra, zahvalila, jer ste vi negde na svojim krilima iznedrili Kulturno-umetničko društvo Srpska tradicija, naravno zajedno sa Happy televizijom. Ugostili ste više puta kako mene, tako i moje društvo, gde smo mi u stvari pokazali ko smo, šta smo i čime se bavimo. Pa evo, u znak jedne zahvalnosti, ja bih ovako za medijsku podršku da vas uvek seća, lično vama, ovo sam donela, da vas podsjeti na nas, jer u stvari vi ste ovo, vi ste ova vila koja je podigla kut Srpska tradicija visoko. Hvala vam, lepo što me vidite tako. Pre svega ja moram da istaknem, Marijana, da se društvo bavi i da vi pomažete deci sa posebnim potrebama, pomažete deci koja boluju od Downovog sindroma i nije tajna da su ta deca na neki način i napuštena, da se upuni domovi takve dece i da je jako kompleksno i teško raditi sa takvom decom, ali da oni znaju to i tekako dosta dobro da vrate i da se posebno lepo osjećaju i da, ja sam gledala i slike, da je njima posebno značajno to kada su uključeni u mnoge aktivnosti kao što je, na primjer, folklor. Naravno, Kut Srpska tradicija na čelu sa mnom, imali smo prilike u više navrata, da kažem, u toku godine imamo neke tri onako velike akcije, prikupljanje sredstava i pomažem deci ometenoj u razvoju. Svi znaju moju priču da je to krenulo još od 99. godine. Kako je to krenulo? Evo, to je zanimljiva jedna priča koju ste vi meni ispričali ovako privatno, ali evo, ja bih voljela da čuju i to naše gledalci, zato što je posebno lepa priča. Jeste. Tad sam imala sina koji je imao tačno 40 dana na sami dan bombardovanja, gde je suprug koji je oficir mene spustio u podrum, kako smo stanovali, nažalost, jako blizu centra gde je prvi put pala bomba i ne daj Bože više nikom i nikada se ponovi. Podrum se polako urušavao, ja sam bila sa bebom dole, niko nije pritekao u pomoć, sem jedne gospođe koja je imala ćerku ometenu u razvoju. I nakon mog povratka, nakon svih onih nezgoda koje su trajale, ja sam negde imala potrebu, osetila da toj ženi naravno uvek izlazim u susret, a posle toga sam polako krenula i u njihovo udruženja i to se širilo. Onda sam krenula da obilazim celu Srbiju, naravno uz vašu pomoć, gde ja sad javno govorim o tome, uvek kažem naše malo za njih znači mnogo i verujte, polako se svi uključuju. Naravno, tu je uz saradnju njihovih direktora, koji su u stvari direktori doma i centra za takvu decu, i te kako se odazivaju i negde smo zajedno u borbi za Novu godinu, Vaskrs, Božić. Tu su i preko leta gde se prikuplja i garderoba i sredstva novčana u septembru kako bi pomogli u kupovini didaktičkih sredstava. Da kažemo da ta deca nisu zaboravljena. Srpska tradicija, mislim, koliko smo čuli, folklor je jedan od segmenata čime se bavite vi kao organizacija. Kojim delom još te srpske tradicije? Pa, znate kako, krenuli smo sa igrom i pesmom. Ja sam negde osetila potrebu da pokažem kako Srbiji, tako i svetu, da su gradske igre negde zaboravljene. Naravno, Anterija i Opanci su i te kako nas, da kažem, iznedrili i pokazali svetu koji kakav narod živi u našoj prelepoj Srbiji, ali sam ja negde na velika vrata, jedina žena, vratila te gradske igre. Sam smatrala da svaki grad ima svoj milje velikih igara i zato dobijam i prestižnu nagradu kao najuspešnija žena u očuvanju kulturi i tradicije
u Srbiji i regionu, a negde mi i vetar u leđa 2019. godine, gde sam otišla sa svojim udruženjem na svetskom festivalu, od ukupno 18 zemalja dobijamo prvo i treće mesto. Ja sam imala priliku da vidim, bila sam u Požarevcu na Pošti Marijana iz Požarevca i bila sam na jednom događaju, jako lepom, gde sam imala priliku da vidim i učesnike. Tu su i seniori, naravno, ljudi koji, kada sam pričala, mnogo volim da pričam sa ljudima o običnim stvarima, da kažem, o tim stvarima koje čine život, koje ispunjavaju jedan život, na primjer jednog penzionera, jedne penzionerke. Oni su mi rekli da prosto ne bi mogli svoj život da zamisle da nisu počeli, recimo, da se bave folklorom kod vas u kulturno-umetničkom društvu, a da to još ima i humanitarni segment, to je fantastično. Kada govorimo o Požarevcu u istočnoj Srbiji, mi, naravno i naši gledaoci, a i vi, znate da mi živimo sa određenim nacionalnim manjinama u Srbiji i da se fantastično poštujemo od Vojvodine do juga Srbije. I to se naravno govori u korist tome da su Srbi tolerantan narod i da je to u osnovu naše vere, da poštujemo druge i tako će i drugi naravno poštovati nas. Kada govorimo recimo o vlaškoj zajednici, kakva je to vlaška kultura? To je posebna kultura, tu su posebno ljudi koji su, imaju toliko veliko gostoprimstvo i osjećaj za porodicu. To je ono o čemu smo ja i gospodin Guta razgovarali. Gospodin Guta je i u svom nekom i putovanjima i poslu imao priliku da sreće tu kulturu. Jako često i jako puno, i moja iskustva sa tom nacionalnom manjinom su izuzetno pozitivna i zaista sve najlepše mogu da kažem u tim našim kontaktima, da su bili izuzetno gostoprimljivi, tolerantni. Nikada, do duše, nikada nije bilo ni spornih stvari između Srba i Vlaha. Tako je, ja jesam odrasla u Požarevcu, negde sa 18 godina sam došla u Beograd, ali evo tek sad smo ostvarili saradnju sa Nacionalnim savetom Vlaha i polako upoznajem tu kulturu. Nikad nismo imali neki problem sa tim ljudima. Naravno, ja sad imam i decu u svom sastavu i mi polako uključujemo i vlaške igre, i romske, i bunjevke, jer kako bi svetu pokazali ko živi u ovoj našoj lepoj Srbiji, ako ne kroz igru i kroz pesmu. Tako da smo mi krenuli polako i sa njihovim igrama i sa upoznavanjem vlaške kulture. Oni isto slave slavu i nema u stvari razlike između njaks i njih. Isto su naravno pravoslavci, u slučaju da i bude neke zabune među ljudima. Često mene i kada smo mene lično pogađa i naravno nije u redu ni za jednu nacionalnu manjinu da se omalovažava, da se povezuje sa nekim negativnim konotacijama. Ali kad govorimo o narodnoj nošnji, recimo, ono što je zanimljivo, a to sigurno i vi znate, pošto ste uključeni to, da su posebno lepe i starinske narodne nošnje vlaške kulture, na kojima su zapisane i neke, da kažem, istorijske stvari kroz crtež. Naravno, one u stvari kroz sliku, tako su i krenuli, očuvanjem kroz slike su i vratili svoje pismo. Oni do sad nisu imali ni svoje knjige, ni svoju azbuku, to su negde vratili i polako vidim sad da su im i knjige štampane na njihovom jeziku, kao i svim ostalim nacionalnim manjinama. Naravno, srpska tradicija poštuje i uvažava sve nacionalne manjine i opet vam ponavljam, kroz igru i pesmu uvek želimo da pokažemo, od njih i tekako sakupljamo te njihove ručne radove, da pokažemo kroz narodnu nošnju kako je i taj njihov deo. Takođe i romske igre igramo, jer i oni imaju vesele boje poput Vlaha. Da li su vlaške romske igre, da kažemo, dinamične ili manje dinamične? Znamo da su gradske igre malo onako prefinjene i sporije. Gospodstvene, tako je. Oni su jedan veseo narod. Znate, posle gradske igre Šumadije i Niškog Sasa i te kako se zaigra vlaško kolo. I u stvari tad smo najveseliji, nekako najizdržljiviji. Da li vlaško je dosta dinamično kolo? Naravno. Da li je teško naučiti, recimo, za žene i za muškarce ovako koji su igrali obične neke naše igre i to, da li je teško naučiti vlaško? Uporni smo. Jeste malo teže, ali kroz brojanje i vežbu i tekako uspevamo da sve savladamo. Tako da se nadam da ćemo se u toku leta družiti i sa njima, opet u Požarevcu, pa ćemo imati neku vrstu koncerta. I srpska tradicija, evo, polako se sprema da svoj koncert negde kraje maja, početkom juna u Božidarcu sad ostvari, pošto smo bili ove dve godine, da kažem, negde
uskraćeni tog koncerta u Beogradu. Uvek smo bili na otvorenom. Iz tog razloga je grad Požarevac napravio moj koncert u centru grada kako bi vratio negde, ja kažem, gostoprimstvo. Ja se i tekako ponosim što sam Požarevljanka. Divno, koliko nas je objedinio taj odnos folklora, naravno i sa nacionalnim manjinama, u odnosu na našu dijasporu? Moramo da kažemo da dosta ljudi iz istočne Srbije živi u dijaspori. Koliko je sve to, da kažem, ta dobra saradnja i poštovanje i folklora i drugih kultura značajno za odnose sa dijasporom? Veoma, da kažem, veliki broj ljudi, pogotovo iz istočne Srbije, u inostranstvu. Oni nekad se našale i kaže morate učiti i naš jezik, ali srpski jezik se govori svuda i piše se ćirilicom i mi smo u suštini povezan narod. Jer u suštini i porodice su pomešane, nema razlike ni u čemu, sem kroz pesmu iz igru i očuvanjem porodice se trudimo. A inače to nas izbližava. Da rezimiramo ovaj razgovor, najavit ćemo koncert koji će biti u maju u Božidarcu, ali pre svega, evo, kada govorimo tolerancije i poštovanje osnov mira i stabilnosti, to je nekako i da kažem politika i naše Republike. Šta bi vi još dodali tu, kako ljudi da ostanu u dobroj konekciji, u prijateljskim odnosima i da se ne vide te razlike, da ne postoji taj jaz između crnog i belog i recimo drugih vera i nacija? Samo poštovanjem, poštovanjem drugih ljudi, kao što ste i rekli, uvažavanjem, očuvanjem kulture i tradicije, čuvamo svoj identitet, pokazujemo svetu da smo mi jedinstveni i ja volim da se našle, mi smo jedna velika i lepa Srbija, tako treba i opstati i ne pokazati nikako drugačije, bez obzira na boju kože, bez obzira na nacionalnu pripadnost, ipak smo mi samo ljudi koji se bave očuvanjem tradicije i kulture, jer samo na taj način pokazujemo da li smo nacionalna manjina ili većina u ovoj zemlji. Mislim da bi ta poruka generalno trebalo da važi za najnoviju bezbednostnu situaciju u Ukrajini i Rusiji. Naravno, samo tolerancija i mir je ključ uspeha u celom svetu i naravno u našoj lepoj Srbiji. Marijana, hvala vam puno i hvala vam puno na ovom divnom priznanju. Zaista, velika mi je čast. Hvala i vama i meni je čast što sam imala prilike da vas upoznam i da se družim unazad 5 godina sa vama. Puno sreće u daljem radu. Hvala još jednom.